I evo nas ponovo u studiju, a ovoga trenutka kod nas u studiju je budućnost Srbije. Kažu da je budućnost u mladim nadama, pa Mariću, pa ja baš želim da... Ne vredi. Evo, kolega Marić misli da, svakako znam da misli ovo što ja sam rekla, da jeste budućnost u mladim ljudima, u pameti, a mi, hvala Bogu, imamo. I samo je poenta da to prikažemo, pokažemo i da zapravo i mediji se bave ovim lepim stvarima. Upravo smo to i sa Vesnom malo pregovorili. Dobrodošlicu želim našim stručnjacima, da kažem naučnicima, rediteljima, mladi ljudi, što je najvažnije od svega. Fakultet za 21. vek. Tako je. I naravno njihovom, između ostalog i profesor, ja se izvinjavam, ali nekako sam važnost više pridala njima, jer da nije njih vi ne biste imali koga da usmeravate, a hvala Bogu da imate. Fakultet postoji zbog studenta, ne obrnuto, tako da u svakom slučaju su oni najvažniji. Dakle, profesor dr. Tomislav Brzaković, dekan MEF-a i studenti Luka Ilić i Đorđe Pucar, oni su izumitelji robota kojim se upravlja pomoću mobilnog telefona. Imamo priliku to da vidimo kod nas. Kakav je to pronalazak? Kakav je to pronalazak? U IT svijetu postoji modul koji se zove Internet of Things. Dakle, to je modul pomoću kojeg se kontrolišu stvari putem interneta. Dakle, velike mogućnosti bilo gdje u svijetu da se nalazimo, možemo upravljati nekog robota, na primjer ovog. Čekaj, ti ne moraš da budeš u toj prostoriji gdje je robot. Ne mora. Ti sediš u kafiću i upravljaš iz kafića preko mobilnog telefona robota. Koji je recimo u nekom magazinu i vuče neku robu tamo, vamo. Koliko kilograma možda nosi taj robot? Pa može do 50, ali uz dogradnju nekih dodatnih motora može još više da nosi. A šta je, od čega se sastoji taj robot? Pa njegova glavna... Gore se stavi... Da, ovo smo napravili kao neki čisto malu prezentaciju, ali glavna komponenta... A unutra su ti neki... To što ne vidimo, što mi vidimo. Ne vidimo šta je to. Komponenti imaju unutar... Evo, ovo naši gledalci u ovom trenutku mogu vidjeti kako to zapravo funkcioniše. Aha, kolega, vidite da može da nam donese kafu. Sad, evo, sediš i on ti donese kafu, evo. Evo, Ane, viš šta se dešava? Kaže, daj mi kafu i ti kucaš poruku i on ti donese kafu. Da. 21. vek, da li smo otišli malo dalje od toga? Čekaj, ovo iz nekog filma je ovo stvarno? Evo, profesor, je ovo neka igračka na fakultetu, šta je? Stvarno i ovaj ambijent koji ste vidjeli, snimljeno ambijentu fakulteta i sve ukazuje upravo na to budućnost. Mi već živimo u 21. veku, a razmišljamo... Ali evo, neka ide ponovo snimak da vidimo, jer je ovo jako zanimljivo. Ljudi, ko nije to video? Pričate mi, profesore, dok ide... Tako da, ovaj robot može da radi mnogo toga. Recimo, od simpatičnih stvari, a to je da dočeka studenta na ulazu u zgradu i da ga dovede do učionice, da mu usput objasni šta treba danas da sluša i tako dalje. Znači, neograničene su praktične mogućnosti. Ja bih ipak da mi konobarica donese u kafeu kafu, a ne robot. Pa dobro, to je... Čak i žena na mi kući donese. Zamisli ti, jedino ako me žena ostavi, onda robot da mi donese kafu. Pa ne znamo šta da radimo. Pa možemo mi da napravimo roboti u ženskom obliku, tako da... Sada već možemo, da. To je dobro. A šta je MEF? To je fakultet za 21. vek. Evo ovde vi najavljujete primijenjeni menadžment, primijenjena ekonomija i financije. Primijenjene informacijne tehnologije, imamo osnovne master i doktorske studije. Ono što zaista je bitno da kažem da nismo klasičan fakultet u onom smislu, većina klasičnih fakulteta i dalje se bazira na klasičnoj nastavi gde predavači predaju, studenti slušaju. Mi primenjujemo sve prednosti koje nudi bolonjski proces, a to je od prvog trenutka uključujemo studente aktivno u nastavu. Apsolutno, sve radimo. Mnogi kritikuju bolonjski proces, međutim on ima mnogi prednosti. Jedna od prednosti je to upravo taj kontinuirano praćenje aktivnosti studenta. Tako da mi, studenti nama od prvog dana, evo možda nećete, to zvuči možda nevjerovatno, evo ja predajem studentima na prvoj godini, među ostalo predajem predmeti osvoj ekonomije, evo u trećoj nedelji predavanja, kod nas su studenti i prezenteri. Znači oni dobiju određeno gradivo, pripreme se za taj čas, prezentiraju svojim kolegama, što je od nevjerovatno korisno. Znači nije to kod vas puka teorija kao na klasičnim? Teorija, ako ne možete primeniti, je zaista, a gdje idu ne mogu vaši reći bezvredna, ali nastavljaju studiju u inostranstvu? Jesu zaposlili se negde? Pa veliki broj naših studenta je sad zaposlen i u zemlji i u inostranstvu, imamo studenti iz celog sveta. Odakle su vam studenti? Imamo iz Australije, imamo čak studente u Japanu, u Africi,
u mnogim zemljama. Imamo ono što nam omogućava da studiraju ljudi iz cele Evrope, celog sveta, što imamo akreditovane i te studije i učenje na daljinu. Tako da studenti faktički koristeći najsavremenije tehnologije kao što ova tehnologija preko interneta, preko sistema za daljinsko učenje Moodle, prikače se i gleda. Inače imamo jednu od stvari koje zaista mislim da se razlikujemo od drugih kao fakultet, to je da imamo snimljena predavanja. Tako da student, ako je iz bilo kog razloga bio sprečan da prisustvuje nastavi, on to može da odgleda... Neće mu se klasično upisati minus, nego će imati mogućnost da to posluša. Sistem beleži da je on odgleda predavanje i sve pod kontrolom. Profesore... A gdje on gleda? Tamo kod vas na fakultetu? Može da gleda bilo gde. Može da gleda predavanja preko mobilnog telefona, na internetu, preko tableta, kući, bilo gde. Profesore, pošto mi živimo i radimo u maloj zemlji, ali rekli ste da studenti mogu biti iz celog sveta, koliko to znači našim studentima i koliko te stvari mogu biti isplative kod nas? Pa evo, ja inače koristim neku metaforu i kažem da je fakultet kao rudnik zlata. Ali da bi došli do tog zlata potrebno je puno truda i napora. Evo, i Luka i Đorđe su naše zlato, ali i njima slični mladi ljudi. Tako da oni su pravi primjer koliko je obrazovanje značajno. Da i drugi studenti imaju neke pronalaze poput ovog robota koji se diriguje preko mobilnog telefona. Imate još pronalaza? Hvala Bogu da imamo još pronalazaka. Evo da i njih pitamo, oni imaju drugove koji nešto rade. Da smo mogli da dovedemo sve naše napredne studente, ne bismo stali ni u studio, kamoli za sto. Tako je. Ali evo ovdje imamo i prošlost, sprema se projekat Knez Lazar. Budućnost i prošlost. Igraće ga Vojin Četković, je li tako? Tako je, dakle Marko Marinković, autor i reditelj projekta Knez Lazar. Katarina će igrati Sultaniju Maru. Već smo se dogovorili. Ona će se udati za Bajazita, završit će u haremu. Kaže da je harem super. Sve je dobro dok ne izađem samo u ovim estradnim novinama. Gledala je Sulejmana Veličanstvenog, jako je se dopao, njen život će se završiti u haremu, je tako? Da, ja ću to da odigram onako baš. Koje si ti godište? 91. 26 godina. Eto, to su mladi ljudi koji su naša budućnost. Ti si se rodio kad je zaratil ovdje. Pa da, inače i nastavnik istorije. Inače i nastavnik istorije u osnovnoj školi Jovan Popović, evo već 3 godine. Čekaj, ti si nastavnik istorije? I master istoričar po struci, i zaljubljenik u film, filmsku umetnost. Šta si radio? Kada ste vi to postigli sve? Da radiš taj projekat Knez Lazar? Projekat sam počeo pre 3 godine, dakle već duže vreme ga radim, još od fakulteta sam krenuo sa tom idejom jer sam želeo da spojim tu svoju profesiju i ljubav prema filmu i tako je upravo nastala moja tema za master rad film u nastavi istorije. I onda, pored same te teorije koju sam ja napisao, ja sam zaista želeo da snimim jedan film koji bi se koristio u nastavi istorije. I, pošto sam iz Kruševca, nekako mi je bilo logično da to bude o Knezu Lazaru. Čekaj, vi svi građani Kruševca, vi ste svi rodbina Kneza Lazara. Ja sam isto rođen u Kruševcu, tako da... Ti si isto od Lazara po tome. Da, mi smo svi od Lazara, da. Čekaj, svi ste Lazarovi. Pa svi smo Lazarova deca. Marko, danas je jako teško snimiti film i sve manje projekata, upravo iz raznoraznih razloga. Da mi je neko pričao da je film za decu, ja to ne mogu da razumijem. Ja sam išao, filmom se baje ozbiljni ljudi, a ne... Samo za decu namijenjeno. To je namijenjeno za šire, naravno i za učenje. Čekaj, šta je ovo? Šta mi vidimo? Šta je ovo? Dobro, ovo su slike sa snimanja, a ovo su vitezovi iz družine Sveti Knez Lazar iz Kraljeva. Ovo si ti? Ne, ovo nam je klinac Lazar. Kad je Lazar bio mali? Kad je Lazar bio mali, da. Kad je živao na dvoru cara Dušana. Ali sa snimanja promo videa, dakle ne filma. Mi sada smo u kampanji prikupljanja novca za snimanje celog filma. Upravo tih sredstava. Ali, Marko, nadam se da mogu i na ti nekako... Naravno. Sad smo već kolege, pošto ću igrati u filmu. Pa normalno, pa da. Htjela sam da pitam, odakle hrabrost? Ipak je to nešto veliki poduhvat. Evo Vojina Četković, on je na tim scenama. Kako je Vojin reagovao kada ste razgovarali? Ja mislim da mu je bilo čast da, eto ga, Kruševac pozove da učestvuje u takvom jednom kruševačkom projektu, pritom je on, dakle, poreklom iz Kruševca, i mislim da mu je bilo drago da ga neko pozove da igra upravo Kneza Lazara.
Tako da je to prihvatio bez problema, tako da je učestvovao u ovom snimanju. Evo, pošto već sad igra Nemanjićev, red je... Posle je igrao u Nemanjićima. Čekaj, ja sam ovo snimio pre 1,5 godine. Nego zbog nemanja para, onda ulazite u taj proces montaže, postprodukcije i tako dalje. Znači on je Nemanjić dok ne počne da se snima Knez Lazar, tako? Pa na neki način, da. Na neki način. Ovo je veliki zalogaj, ali isto tako i, da kažemo, i tvoje kolege, bar po godinama, i Luka i Đorđe su takođe izabrali posao koji nije ni najmanje lak. Jane, sad gledaš ovo, ti primaš ljude različitih generacija. I starije ljude, i mlade ljude. Tebi se javljaju svi. Svi. Znači nema to bez obzira na godinu. Ne, apsolutno ne. I mene, ja sam fasciniran sad sa ovim filmom. Vrlo ste me dirnuli i volio bih da na neki način učestvujem u ovom... Biće uloga i za tebe, ali ne, treba da isteruješ đavola iz Turaka tamo. Iz Bajazita, jel? Iz Bajazita, bilo je tu svega i svačega kad je pao po Tamerlanu. Ovo mi je vrlo interesantno da ovako mlad momak uhvati u koštac za ovu težu temu. Pa nije to teška tema, to je izuzetno dobro i drago mi je što ne prihvataš kritike u tvom nekom, na tvom nekom putu, jer ti vrlo dobro znaš šta želiš i kako želiš. Znaš, ja te tako karakterišem i nemoj da prihvataš ničije kritike, nego idi samo tim putem kojim si krenuo. A evo ja ću da ti obećam sad javno da želim da jednim dijelom koliko ja mogu da pomognem da učestvujem u tom projektu. A javit će se ljudi iz Srbije. Kneza Lazara, tako da, jer to je jedna misterija o kojoj niko praktično nema ideju, nego samo eto da se negdje pomogne. Evo, snimljen je onaj film Šotrin o Knezu Lazaru, o Kosovskom boju, ali to je bilo u predvečerje rata, bez sredstava. Sad je trebalo da se snimi dostojan film o Knezu Lazaru i nadamo se da će se pojaviti dosta zainteresovani koji će vam u tom projektu pomoći. Što jeste ideja zapravo. Evo za i kraj, nekako sve smo pokušali da kažemo, malo je vremena, ali me zanima da ovi mladi momci nam daju neku poruku za sve mlade koji bi možda krenuli vašim stopama, ali se baš možda i ne usuđuju ili misle da oni to ne mogu, a vi ste dokazali da se to može i sa tako malo godina. Pa za IT svako može da studira IT. Znači svako ko ima volju ili želju da nauči da radi na programiranju, da želi da se uhvati u koštac s nečim što je novo, da jednostavno bude, da primeni svoje neko znanje na praksu. Znači to nije samo učenje teorijsko iz knjiga, nego primjena. Zato je taj projekat i nastao na našem fakultetu. Znači primenili smo neko praktično znanje koje smo naučili na MEF fakultetu u projekat koji ima funkciju, može da obavlja funkciju, može da pomaže ljudima. Znači nešto što će pomoći ljudima da bolje žive. I svi smo ovdje zarad toga, i Alen, i vi, i Marko, i svaka vam čast na tome, zaista. Dozvolite da kažem, evo sad smo pričali o prošlosti i budućnosti, a mislim da jedno i drugo povezuje znanje. Po meni je znanje u osnovi svega. Ono daje smisao našim životima, od njega zavisi naša budućnost, naš razvoj. Tako da to je ono što je treba da bude strateški cilj svake zemlje, da upravo ulaže u mlade ljude i ti mladi ljudi, ono što je jako važno je da ostanu u ovoj zemlji i da doprinose upravo razvoju naše zemlje. Nažalost, suočeni smo s činjenicom da mnogi mladi ljudi napuštaju zemlju. Hvala Bogu, dobro je ići napolju, vidjeti šta se dešava. Međutim, moraju da se vrate i za to ovdje sve efektivno. Hvala vam puno. Tako ćemo mi vas pozvati da se vratite sa nekim novim projektom, nekog novog robota u obliku mlade konobarice. Marko, ovo je početak našeg razgovora, tog projekta. Mi ćemo se naravno družiti u procesu, naravno, izvoli reci, nego sam samo htjela reći da upravo... Evo bih da pozovem vaše gledalce da posete naš web sajt www.filmknezlazar.rs. Tu mogu naći sve potrebne informacije, promo video, plakat, slike i pomoći. Ima tamo sve. Koliko ko želi i može. Da, pomoć je neophodna da bi sve to bilo kako treba. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Mi sada nastavljamo naš jutarnji program.